Spomen park borbe i pobjede je u velikoj meri devastiran i uništan nebrigom nesavesnih građana. Spomenici su ispisani grafitima i ceo kompleks se koristi za namene koje nisu predviđene kada je spomenik napravljen. U to smo se uverili i ovog 9. maja kada je i kod ove spomen kosturnice obelažen dan pobede nad fašizmom. Član gradskog veća je prvi čovek čačanski socijalista Veljko Negovanović kaže da ga radoje činjenica što je izdvoje novac za potpuno ređenje spomen parka tokom ove godine, ponavljamo, obezbeđena su sredstva i onda će se znači, izvršiti rekonstrukcija spomen parka, naravno na prvom mestu sa rekonstrukcijom, odnosno čišćenjem, odnosno skidanje grafita sa ovih naših uh, spomenika, spomenika ovde. Međutim, smatra Negovanović, ni ta obnova spomen kompleksa neće vrediti ukoliko žitelji Čačka ne shvate da se u buduće moraju drugačije odnositi prema ovom kulturnom istorijskom nasledđu. Rešenje tog problema ne vidi u postavljanju videonadzora, ili patroliranju komunalnih policajaca Vi nekoga ko, ko, se, ko to radi, vi morate da ga uhvatite, uhvatite na delu. Zatim, ukoliko stavite uh, videonadzor, naravno to bi donekle sprečilo ovako ponašanje, ali nisam siguran da bi to potpuno iskorjeno. Sada ne ozimljam neke druge aspekte, vi uglavnom su to maloletna lica, onda vi protiv njih ne možete da pokrenete nikakav postupak. I to je, ali kažem, pre svega i nadam se da će pre svega ove mlade generacije dopreti do njihove svesti da ovako ponašanje zaista a, mnogo šteti i našem gradu, imeđu imidžu koje naš grad ima, da ne pričam sad koliko to ruži ovaj kompleks ovde spomen parka. Na ovom spomenu obeležju, kako je ranije saopšteno iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture Kraljevo, koje je autorsko delo arhitekte Bogdana Bogdanovića, od njegove izgradnje pa sve do danas nikakvi konzervatorsko-restauratorski radovi nisu vršeni. Planirano je da se ove godine obave preventivne konzervatorske mere kao što su čišćenje spomenika od grafita i čišćenje pristupnih staza. Inače, Zavod je od Ministarstva za rad, zapošljavanje boračka i socijalna pitanja dobio sredstvo i iznosu od 21 milijon 387 hiljada dinara za rekonstrukciju spomen obelaže na teritoriji Čačka, Kraljeva, Vrnječke, Banje i Raške. U Čačku će se izvesti radovi na spomen parku Borbe i Pobede, i za to su odobrena sredstvo i iznos od 5,8 miliona dinara i rekonstrukcija spomen kosturnice Pali Borec u Preljenji za što je odobreno 1,8 milion dinara.